Miro, danas ćemo malo da dižemo tegove pa tapkanje. Aj, diži. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne, idemo na nemački. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 21. Oh. To je to. Ajme, ja malo da dižem. Slimi. Dobro te. Kako film Bosiću diže tegove. Pa ne trebaš na jednu ruku, na dve ruke. A nije ništa teško. Jedno, dva. Idemo. Toliko. Evo sličica. Ajde se. Evo sličica. Ajde se tako. Ajde. Slimaj tu. Ajde. Evo makaze. Makaze. Ajde, prvi si, ajde. Snimaj, ajde ti meni. Kako ja udaram. Ništa. Šta da ja da te sam. Sada zove na bilo. Prvo. Uzeo majmun. Pazi, odatala ti. Čekaj, brate. Šta? 2 puta udaraš. Ja ne mogu kad mi je letalo. Pa, brate, Pa nisam udario si. I je udario. Jeste. Ajde, pričekaj ti. Pička tebi materina. Bog ti daj pravdu. Slimaj. Sad ću da je izvadim. E pa nećeš. Jebem ti mater. Čekaj, pošto tako ne. Ništa. Slimaj. Udarila. Uzeo. Maka...